Crescendo? Šta je to? To je kad neko krešti. Ali to neka bezobrazna reč? Crescendo je seksalna huna. To je muzički znak za postepeno pojačavanje tona. Crescendo. Sredom u slušonici 6. Naredne minute slušalice 6 ćemo malo bojiti vedrim tonovima. Na redu je crescendo. Ja sam Nemanja Milutinović, a večeras sa mnom u studiju je Strahinja Stojković iz benda koji se zove Čičagorio. Dobroveče, Strahinja. Dobroveče. Večeras će naši slušalci imati prilike da čuju priču o Čičagoriju, ali ne onakvu kako je napisao Balzak o napuštenom starcu, već verujem kvalitetnu rock muziku. Da, u pitanju je kvalitetna rock muzika i malo vedrija tema nego ona prethodna ili vedrija priča u odnosu na onu Balzakovu. Takav je i život u svakom slučaju, od jedne do druge strane. Evo, možemo da krenemo na početku, da kažemo kako je uopšte došlo do toga da se zovete Čičagorio? Čičagorio došlo je do toga tako što moj otac je vokal, Zoran Stojković, i on je stariji čovek. Naravno. Stariji od tebe u svakom slučaju. U svakom slučaju, od mene sigurno stariji. I zato smo dobili to ime Čiča. Gorio zato što Čiča Gorio uopšte je tužan roman i mi smo rešili da radimo neku malo tužniju muziku koja nije pak zastupljena na našim prostorima. Bila je nekad zastupljena jer je bazirana na 70. i 80. Ono što je nekad radilo dugme i mama rock. Veoma zanimljiv spoj i do sada, ja mislim, neviđena kombinacija na ovim prostorima da u jednom bendu budu i otac i sin. Otkud takav spoj? Pa spoj je kako je uopšte došlo do spoja? Tako što je moj otac gledao na centru u Zaječaru koncert koji smo izvodili ja, moja bivša grupa Pokušaj, i onda je shvatio da uopšte na samom Pokušaju fali jedan kvalitetan vokal i rešio je da uzme nas pod svoje i da krenemo da vežbamo, da radimo i da polako stvaramo svoje albume. Rekao si nešto tužnija muzika. Koji su negde tekstovi o kojima pevate? Pa sad će slušalci čuti Ponovo i Ti me izluđuješ. U pesmi Ponovo baš izražena, tako se album zove, tužnija neka muzika. To se može vidjeti po našem stylingu koji je zastupljen na binama, gde smo svi uglavnom u crno obučeni, obično samo pevač u beloj košulji, da ispadne kao neki kontrast. Evo, dok naši slušalci budu čuli pesmu Ponovo, kako se i zove album, svi mogu da pozovu broj telefona 39 74 872, jer je Strahinja za vas, dragi slušalci, spremio čak 5 diskova njihove muzičke grupe. Dakle, još jednom, 39 47 872, dok vi budete zvali, slušamo i pesmu, kako sam već rekao, Ponovo, i naslovna numera njihovog albuma. Učini me čudesnim, podaj mi moć, učini nek prestane ova luda noć, opuci se kroz osmeh tva i reci mi, ti si ta fukara. Predugo traje naše lutanje, davno smo prošli sve predigre. Godinama to mi ne znači, ne plači. Ljubav, ti i ja, i sve zaboravim, i
Čuli smo pesmu Ti me izluđuješ, a nešto kasnije ćemo čuti i pesmu ponovo. Ovo je drugi album koji ste izdali 2011. godine, prvi za 2009. Zbog čega ponovo je naslovna numera upravo ovog CD-a? Pa ponovo, zato što je ubedljivo najbolja numera sa celog albuma, mm-hmm. ponovo. I od 2009. imali smo tu medijsku pauzu, imali smo tu studijsku pauzu 2010. i onda 2011. ponovo smo se vratili na binu, pa smo zato i album krstili ponovo. Ti si svoje prve pokrete na gitari, prste si razrađivao uz pomoć Zorana Stojkovića Cige, koji je i prijatelj Gorana Bregovića. Da, Zoran Stojanović Ciga je gitarista grupe Mama Rock, koji me je učio nekim bitnim stvarima koje su vezane za solaže i za gitaru. Naravno, tu ne smem da ispustim moga oca Zorana Stojkovića, koji mi je uopšteno pokazao prva tri akorda na gitari i pokazivao mi je isto neke etno stvari koje jednostavno danas više niko ne izvodi na gitari i koji su zastupljeni bili u tim 70. i 80. pošto jednostavno i Bijelo dugme i Mama Rock kao grupe, a i danas je Čiča Gor je zatvoren u krugu 80. Nastupali ste na gitarijadi? Gde da, bilo je. Nastupali smo na 43. i 44. Zaječarskoj gitarijadi. Na 45. smo radili promociju albuma, tu smo dali intervjue za razne televizije i novine. I svirali smo pre toga na Čupa memorialu, svirali smo po nekim raznim motoskupovima, na hitu 202 više hiljada puta smo svirali i tako dalje. Dobro, bend je inače iz Zaječara, vi ste svi iz Zaječara, ali da li ste nastupali i po Srbiji? Gde ste nastupali? Nastupali smo više puta po Nišu, ne znam da li smo još negde išli, mislim da smo išli za Kragujevac, ali uglavnom relacija Zaječar i Niš smo radili najviše, zato što je Mama Rock isto na toj relaciji radio, pa smo i mi rešili da budemo na tom prostoru. Strahinja, na koji način popularizujete svoju muziku? Trenutno je jaka jedna velika medijska blokada i jedini način na koji mi možemo da se promovišemo jeste preko interneta, izdavanjem samih CD-ova i eventualno ako dobijemo tu sreću i tu čast da nas neko pozove u radio ili TV emisiju. Koliko je medijska propraćenost u vašem slučaju bila uspešna? Pa, tokom prvog albuma i nije velika bila medijska propraćenost, zato smo sad izdali taj drugi, pa se već to malo popravilo, tako da je već sad na ovom novom albumu ponovo i više praćenje od strane medija, i kvalitetnije su dosta pesme na drugom albumu, jer smo nekako i nas trojica mladih uspeli da steknemo neko studijsko iskustvo i da jednostavno sazrijemo u tom studijskom smislu. Pored toga što studiraš, stižeš i da sviraš, da li planirate nastavak u istom sastavu, dakle, tvoj otac i tvoji drugari, da li nastavljate dalje? Da, verovatno da, sve zavisi od mogućnosti i najviše od toga što sam ja trenutno u Novom Sadu, pa smo rastavljeni na 330 km. Hvala ti što si bio gost slušalnice 6. rubrike Crescendo. Naši slušalci sada slušaju pesmu ponovo, kao što sam već najavio, naslovnu numeru ovog diska. Još jednom hvala ti što si bio gost. Nema na čemu. Da li ti nekad padne na pamet da bi mogli ponovo u noćima kad si bez nade sve bi leglo na novo, jer ti si sve što mi treba u meni davno zanulo. Ako želiš ponovo, javi se, ako želiš ponovo.